Rasprava o nacrtu zakona o radu biće završena 10. januara, rečeno je u Ministarstvu rada, zapošljavanja i socijalne politike Srbije. Ministar Radulović je na Twitteru komentarisao tekst Blica u kome se navodi da će naknada za bolovanje pasti za 100 evra, a za godišnji odmor 150 evra na godišnjem nivou i naveo da je List verovatno mislio na zloupotrebe u javnom sektoru, ne u privatnom. Ako zarađujete prosečnu platu i odete na godišnji odmor ili morate na bolovanje, naknada će vam ostati ista, osim za javni sektor. Ako su vam regres, bonus, topli obrok, prevoz, prekovremeni rad 35% zarade, onda će vam naknada za godišnji odmor i bolovanje pasti za 35%, naveo je Radulović na Twitteru.